želim pre svega da pozdravim mog velikog prijatelja, kolegu, Takođe. po više osnova kolega, i kad je taj amaterizam u pitanju, i kada I je profesionalizam, profesionalizam, tako je, tako je. sve. Pa smo i bivše I kad je komšije. kafa u pitanju, smo istomišljenici. Nećete nam zameriti, dragi prijatelji, dragi gledalci, da smo mi već uspeli da sipamo kaficu, ne čekajući da se Evo vidiš. uključimo, ali znate kako mi vrelu pijemo, ne znam šta to znači u narodu. To znači da se ne bojimo žene. To Oni znači koji se... piju hladno, oni se boje žene. Tako. A što? Tako je. Ajde sad da analiziramo kao Žene se analitičari. oženiš se pa se bojiš A žene. što se boje? Što te Kako je za... to nesvrsishodno? Otkud to verovanje? Otkud to verovanje? Da, zašto bi se mi Znaš ne kako? bojili, a oni se bojili? Bojiš se žene pa piješ Hladno? hladnu kafu ili možda obrnuto. Piješ hladnu ženu? Ili piješ vruću pošto se bojiš žene da što pre popiješ da ideš da radiš. Ne. Ipak Nego? imam drugačiju teoriju, kolega. Ako žena skuva kafu i ostavi je na stolu, i kafa na stolu se hladi. Onaj ko se boji žene, taj ne smije da zucne. Da kažeš, što je ovo, ja bi tako. Čeka dozvolu da što je popije. ova kafa hladna? Bre! Čeka dozvolu da popije. Bre. Slažem se nešto s tobom. Ja mislim da je moja teorija. Sad više ne znam ko je u pravu. Eto. Šta ja vama sad da kažem? Dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju. Vidite kakve emisije uz jutarnju kafu. Malo smo elaborirali. To je Ovo je light elaborat motiv je priče. Toliko svrsishodan da smo ti upropastili emisiju. Dakle, sve o svemu mi srkoćemo našu jutarnju kaficu i mislim da će nam biti zanimljiva priča. Sveti Sava, tu je, osjećamo još uvijek da je taj praznik među nama, bez obzira što je bila školska slava Sveti Sava, to se nekako sačekali smo, deta su išle u školu, proslavile su, spravili priredbice, one svoje, bilo je fenomenalno. Baš je to lepo. Jeste, ali to se nije samo obeležavalo u školama. Duh to, Svetosavlja je nešto mnogo, mnogo, mnogo značajnije, šire, Boga mi, iz više aspekata, o tome smo pričali ovih dana. Što znači, možete nekom spaliti, možete, ali duh... Čuli smo tu priču da su mošti spaljeni pa, iz čiste pakosti, da se povredi čitav jedan narod, srpski da, narod. Međutim, ispalo je obrnuto. Je li tako? Pa takav jedan ujedinitelj, prvi srpski arhijepiskop, što rekoše, pred njim nije bilo puta, ali je za njim ostajao put. Jeste, on je naš i diplomata, i svetitelj, vizionar. Uglavnom sve ono što je pozitivno. Tako. Kako si ti... Ne samo za srpski narod, za mnogo. Kako si ti otkrivao tu priču? Ja sam u pravoslavlje me uveo sveti vladika Nikolaj Velimirović. Čitajući njega, Biblija i sveti vladika Nikolaj Velimirović, oni su me uveli u pravoslavlje, ali najviše sva dela od svetog vladike koja sam pročitao do danas i masa drugih dela. Međutim, on je osnova i on je utvrdio, da tako kažem, veru u meni koja je već postojala, to zrno je proklijalo i prelaslo u neko drvce, drvo već. Si bio na Hilandaru, Laki? Nisam bio na Hilandaru, ali trebalo bi... Otac Drago Sando iz Crkve Svete Petke je predložio da čitava grupa, da on povede čitavu grupu na Hilandar i meni je velika želja da odemo. Nadamo se da ćemo to ove ili sledeće godine uspeti. Mislim da je to čin koji toliko ispunjava duhovnošću čoveka da ne mogu ni da pretpostavim. Ali po priči ljudi kao što je Vanja Bulić i mnogi drugi koji su ozbiljno prišli duhovnosti, da tako kažem, Vanja juče bio tu. Ubeđen sam da je to jedna dimenzija koju ja još uvek iz ovog ugla ne mogu da sagledam. Znači, treba otići i uveriti se u to. U ovom trenutku smo u kontaktu sa Banja Lukom, je li tako? Iz Bijeljine, izvinjavam se, da čujemo. Halo, dobar dan. Izvolite. Slušamo vas, ako ste sa nama. Halo, još jednom. Bila je Bijeljina, to smo čuli, ali ako ste prekinuli vezu zato što ste nestrpljivi, ja moram da vas zamolim... Što se Bijeljine tiče, koncert grupe Legende 2. i 3. marta ili 1. i 2. marta u Bijeljini u kulturnom centru, kad smo već kod Bijeljine. Kad smo već kod Bijeljine, ajmo još jednom. 2. i 3. marta ili 1. i 2. marta. A što znači ili sad? Nije... Zato što može da se desi da bude koncert u Kozarskoj Dubici. Aha. 3. marta, pa će onda biti 1. i 2. mart. Sve o svemu, kada ćemo to da znamo, Lakiju? Poznaćemo za, ja se nadam, 5-6 dana.
Fino, počeli smo ovu priču, ipak ćemo se fokusirati više na nekim, ajde da kažem, duhovnim vrednostima. Naravno, tu je nezaobilazna priča i o legendama. Evo, konačno malo pričamo o ovome, malo o onome. Ali evo, nekoga imamo sad pored telefona. I dobro je što se javljate i ja bih volao da se što više vas uključi da uđemo malo u ovu priču. Evo, vidite ko mi je gost, mislim da ste i vi takođe u tom smislu oduševljeni. Da čujemo, o kome se radi? Halo? Pomaže Bog, da, oduševljen sam i ja. Bog, siguran sam, da nema niko ko nije oduševljen. Možemo imati protiv i ovog i onog gosta, protiv ovog i onog političara, ali protiv sadašnjeg gosta, ja ne znam da li ima neko što. Ne verujem. Pa evo, gospodine, ovo je najveći kompliment koji sam ja doživio u životu. Eto, verujte, verujte. Ja čisto sumnjam da postoji neko kome vi smetate danas kao gost. Pa, evo ovako, nešto ću vam reći, u pravu ste kad ste rekli da ne možete ni da shvatite, ja sam bio na Hilandaru, ne možete da shvatite šta ćete tamo zateći. To ste u pravu, to što sam ja tamo doživeo ne može nikako da se ispriča, ne može da se dočara ničim, mora se otići. I opet kažem, onaj ko je vernik pravoslavni, a nije bio u Hilandaru, po nekom mom mišljenju nije imao rašta ni da se rodi, ali ajde sad, možda nije baš tako, ali verujte. Spomenuli smo Svetog Savu, lepo je to, bio je pre neki dan, bio sam na liturgiji, naravno, u 9 sati, sreda je bila. U mojoj crkvi iz Beograda sam, u mojoj crkvi koja pokriva, po mom mišljenju, između 100 i 200 hiljada parohijana. Bilo nas je odraslih manje od 100 i dece možda stotinjak. To je po meni vrlo malo, to ne mogu da objasnim. Znači, nije ni svaki hiljaditi, jedan od 2000 je bio na liturgiji, to je meni neverovatno. A kažemo da smo vernici, da verujemo u Boga, ne, nije mi to malo, mi je nejasno da baš nismo, da li smo baš svi radimo u ovoj državi, to nešto nisam siguran. A i da radimo taj dan, smo mogli da pronađemo način da dođemo na liturgiju. Pozdrav još jedan put i ništa više, to samo jedna konstatacija, prijatno. Obavezno, samo vidite, vidite šta puštamo u ovom trenutku, kadrovi Hilandar. Bravo, bravo. Obavezno pod hitno u Hilandar i svi koji nisu bili, a vernici su pravoslavni, preporučujem, obavezno obiđite Hilandar, doživet ćete nešto što niste sanjali da je moguće da doživite. Ja sam imao utisak kad sam ušao na ulazna vrata i kad sam ugledao krstionicu i ona dva ogromna čempresa ispred, neka je kiša rominjala, bilo nas je 30-ak, mene je nešto kad sam ušao unutra povuklo da legnem preko one mokre trave i onog kamena i da celivam zemlju. Nešto me povuklo ka dole i bio sam ubeđen u tom momentu. Tako sam stekao utisak da ako Bog ima ličnu kartu, a znamo da je nema, da mu piše mesto prebivališta Hilandar. Verujte, tamo morate otići, evo i Loza. Toliko od mene, prijatelj. Samo da vas pitam, da li mogu da vas pitam, čime se vi bavite u životu? Pa ja sam dugo godina bio privatnim biznisom, sam se bavio i sad se bavim privatnim poslom, ali teško je reći čime, to su neke tehnologije nove i tako dalje, ali verujte, svim mojim prijateljima to kažem, pogledajte, kad zamislite da uđete u crkvu u koju je nekad ulazio Sveti Sava, na primjer, da li možete da zamislite taj osjećaj? Pazite, to je nešto za iskrenog i dubokog vernika, to je nešto neponovljivo. I pozvao bih, sinoć smo imali, i ukrašu vam još desetak, 20 sekundi, sinoć smo imali jednu čudnu emisiju na RTS-u gde su neki ateisti pokušavali da ubede nas vernike kako ne treba da verujemo, kako i tako dalje. Znate, poručit ću svim ljudima koji su možda ateisti, verujte, pokušaj, razmislite ovako, ako verujete u Boga, a ispostavi se kad umrete da ne postoji, a siguran sam da postoji, nemate nikakav problem. Pogrešno ste verovali, sve u redu. Međutim, ako ne verujete, a ispostavi se kad umrete da postoji, a na sve to još jagitujete protiv Boga i protiv vere, uzdišete sebe kao ateistu, u velikom ste problemu. Na kraju krajeva vera nam kaže, nemoj da ubiješ, nemoj da lažeš, nemoj da kradeš, nemoj da varaš. Širi ljubav, voli majku, voli oca, poštuj ljude sve oko sebe. A šta je tu loše? A
šta, a čemu, dajte jednu stvar koja čemu nas vera uči lošeme. Ne postoji ni jedna loša stvar za koju nas savjetuje vera da je radimo. Znate, evo sad vidimo koliko crkva agituje i protiv abortusa, protiv abortus je pogrešna reč, protiv ubistava. To su ubistva, to razumete. Tako da, eto, neka ljudi malo razmisli. Hvala vam, prijatelji. Hvala i vama. Što se ateista tiče, ja bih isto rekao par reči, a to je sljedeće. Pošto smo dobili dar života, pa nismo valjda stvoreni za ništa. Nema logike da smo stvoreni za ništa. Jer gdje je tu smisao i čemu uopšte vaseljena? Pošto smo dobili dar života, mi jesmo jedan u bilionu, ali smo i bilion u jednom. Jesmo mali i ranjivi, ali smo i veći od zvezda. Prema tome, ne verujem da smo stvoreni za ništa. To nema logike. Nema logike. Definitivno nema logike, a priroda nikako nije ustrojena da jedna nit ta logička mora da postoji i postoji. I onda je sada, i on je sad tu nešto Gospodin rekao... Gospodin je divno absolvirao jednim, da tako kažem, svakidašnjim jezikom koji cenim, a ne da ga pocenjujem kad kažem svakidašnjim, zato što je taj jezik jasan svima. I što reče Sveti vladika Nikolaj Velimirović, onome koji ne veruju dobro, ne vrede svi znaci koji mu nebo može dati. Ja bih ateiste zamolio da se zapitaju povremeno da li veruju u dobro. Samo mislim da smo tu došli do jedne male, ajde kažem, problematične konstatacije. Kaže, oni koji ne veruju posle života, odnosno posle smrti, su, kaže, u problemu. Ja ne verujem baš da je Bog zlopamtilo u tom smislu da će, kaže, ovome, ajde, vidiš. Jel vidiš sad, šta ćemo sad, a? Da, ne, to nije, ne vrede to na tom nivou, ali u svakom slučaju dobra vam je ta logička nit. Ako ne veruješ, ne veruješ... Pa život ako nije religiozan, ono u principu nije život. To su još davno apsolvirali ruski bogoljubci, Berđajevi, Solovjev, tako da od toga su mnoga učenja proistekla. Međutim, u nekim režimima koji su komunističke provenijencije, oni su njih smatrali kao samo socijalnim filozofima, socijalnim, da tako kažem. I onda su im to prikrpili. Međutim, oni su bili veliki ruski bogoljubci i zaista razmislimo, život ako nije religiozan, nije život. A to je sve ovo u suštini o čemu je gospodin pričao. Ako ne verujemo kako, spremamo se za ništa, ono što sam malo pre rekao. A to je malo glupo, da kažemo narodski. Ajte sada vi, dobar dan, odakle vi zovete? Dobar dan, ja zovem Škofija Loke. Ja bih samo čestitala Novaku Đokoviću na pobjedu na Švicarce. Želim u pobjedu i u nedelju. Hvala vama, draga gospođo. Recite nam, kako je vrijeme u Sloveniji? Odlično. Lepo, je li da? Ja. Znate šta, malo vam sada u ovom trenutku zavidim. U ovo vrijeme sad kada proleće krene se budi, drugo, još uvijek su ti snegovi na vrhovima planina. Prelepa je Slovenija u ovom trenutku, je li da? Lijepa je Slovenija. Na splošno ja živim u Škofja Loki, jako, jako lijep grad. To znamo. A recite nam, inače, odakle ste? Ja odakle sam. Da? Gdje sam rođena? To. Ja sam rođena u Velikoj Kladuši, selo Todorovi, Golubović. Tamo su ja. Tamo se živim. I jako volim Novaka Đokovića. Svi ga volimo, gospođo, neizmerno. To je osoba koja se retko rađa. Vidite što kaže Nole ovdje u večernje novosti. Zamolit ću Nušija da vam pokažemo naše večernje novosti od danas. Evo, imate tu privilegiju da preko televizije čitate novine. Bolje od Federera, jači od publike. Vidite, on ima večito da je problem da ga, eto ti tamo neki down under, kako se kaže, ili negdje u Kanadi, u Americi, ne vole baš pretjerano, ali uvijek se izbori protiv svih njih zajedno. Je, najbolji. On je ambasador nas sviju ovdje jugoslovenskih država, sviju. Tako je. Tačno. Tako je. Ja, sviju. I sviju naroda i svima pomaže, svaka mu čast, samo napred, samo napred. Hvala vam, gospođo draga. Hvala vam i doviđenja. Doviđenja, Škofija Loka. Dakle, imali smo jednu Bijeljinu koju nismo uspjeli da realizujemo, ali smo najavili koncert. Jeste. Onda jednu priču iz Beograda koja je izuzetno bila zanimljiva, pa i poučna. Jeste, zaista. Hvala ovom gospodinu i gospođi Škofije Loke. Evo kako je našao. U ono vreme kada smo mi bili klinci, bio je taj JRT.
E onda sad me to strašno potiče. To sad ljudi se javljaju. Sećaš se znaka onog gleda. Da, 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 da. Ah, pesme za izbor. Je, Dobro, e sad ovako. Ja predlažem da sada pogledamo malo jedan spotić koji se zove Slutnja. U pitanju je grupa Legende. Poznato vam to zvuči, da, gospodine Marin? Da, meni izuzetno poznato još od 86. godine. Ova pesma. Ne pesma, nego smo osnovali 86. to je Daš i ja smo osnovali grupu, a pesma je, pa ima da i ona dosta godina, punoletna je. Punoletna je pesma, dakle broj jedan za našu divnu i dragu režiju, dakle Slutnja, jedna lepa pesma, pa ćemo poslije nastaviti da ćaskamo nekim drugim. Može. Sad si sam. Gledaš u mrak, ništa ne pričaš. Slušam ti dah, lat i nemira. Na prstima se prigradam, kao kad mesec krade dan. Do tvojih tajni da ih otključam. Da, da te pitam je to ljubav umire ili mi to samo sutnje govore ili da čutim da te ništa ne pitam i iz tvog oka sve pročitam. Ne grliš me više kao pre i da li je sve deo navike. Na prstima se prigradam kao kad mesec krade dan do tvojih tajni da ih otključam. Da, da te pitam je to ljubav umire ili mi to samo, samo slutnje govore ili da čutim da te ništa ne pitam i iz tvog oka se pročitam. Da, da te pitam je to ljubav umire ili mi to samo slutnje govore ili da čutim da te ništa ne pitam i iz tvog oka sve pročitam. Pričamo o životu. Ajde, to je omiljena tema i jako važna tema. Tema na temama, tema svih tema. Rodimo se, krenemo u taj život, ničim izazvani. Mi smo došli, pali tamo negde, ko zna odakle, to su neki sad filo... Treba nam, po svakoj ovoj priči jedna cijela emisija. Izvučeni ko sedmica na lotovo. Znaš kako kaže Has Fati? Ne. Kaže, Fato, Bulan, kaže, šta bi ti uradila da ja dobijem premiju na lotovu? Kaže, Bulan, pa ja bi te odmah ostavila. Evo, 10 maraka, pa ajde.
čovjek dobio. Da. Malo da se našalimo. Pa zašto što da se tiče života i spoznaje Boga, ono što sam rekao da onom koji ne vjeruje dobro ne vrede svi znaci koji mu nebo može dati. Najviše znakova Svevišnjeg sam dobio kada smo radili baš upravo ovu reku pravoslavlja koja je evo, tu, vidimo, evo, može da se snimi. To je moja ideja u kojoj su mi zaista svesrdno pomogli Ivan i Daša. I može da se kaže da je to proizvod nas trojice. Jeste moja ideja bila. I ja sam pronašao po savjetu mojih prijatelja koji su završili bogosloviju i sada su protojereji, đakoni i tako dalje. Pronašao sam duhovne pesme Mitropolita Damaskina i onda smo na bazi toga počeli da radimo taj naš album duhovne muzike Reka pravoslavlja. Obzirom da smo stekli veliku popularnost u Srbiji i šire, rodila se ideja i Daša, ona prihvatio to. Ivan je rekao, što god ti smisliš, ja pratim zato što te poznajem tolike godine i znam da će to u principu izaći na dobro. Trebalo bar da izađe na dobro kao što jeste izašao na dobro. Jer smatram da pripadnik, što reče patrijarh Pavle, nismo mogli da biramo zemlju u kojoj ćemo se roditi, narod u kojem ćemo se roditi, veru u kojoj ćemo se roditi, ali možemo da biramo da li ćemo biti ljudi ili ne ljudi. Ja sam se rodio kao pravoslavac u pravoslavlju, da tako kažem, i smatram da treba da dam neki svoj doprinos produhovljenju i oduhovljenju naroda u onom smislu da grupa Legende, zahvaljujući svojoj popularnosti, može na neki način da približi duhovnost i pravoslavlje širim slovima. Kao što svako i onaj koji je pripadnik islama treba također da širi tu svoju veru, jer opet da citiramo Gandija, on reče nenasilje je osnova i suština svih religija. Propovedajmo svako svoju religiju na način koji je izvoran i niko zbog toga neće stradati, nego će naprotiv svakom biti bolje. I proučavajući i druge vere, mi ćemo doći do saznanja koji će blagotvorno uticati na naš duhovni život. I krenuli smo u tu reku pravoslavlja. Ja sam imao veliku želju da baš hram Svetog Save, hram posvećen prvom srpskom arhijepiskopu, bude na naslovnoj strani. Za to smo dobili blagoslov. Dobili smo blagoslov Svetog arhijerejskog sinoda. Zamislite čudo, ja sam želeo, imao sam želju da taj blagoslov Svetog arhijerejskog sinoda potpiše vladika Zahumsko-Hercegovački Grigorije. I gle čuda, on je tad predsedavao sinodom, i prvi među jednakim, i on ga potpisao. Onda sam imao veliku želju da blaženo počeši patrijarh Pavle potpiše nama blagoslov za snimanje po crkvama, po Beogradu, tog albuma. I gle čuda, patrijarh Pavle to potpisao. Ja imam sve to kod svoje kuće, oba ta blagoslova koja ću naravno uskoro da uramim i da stavim na zid, jer mislim da su to najlepša priznanja koje je grupa Legenda dobila, pa i ja kao član te grupe Legende. Dobili smo znači oba ta blagoslova i oni se nalaze, pišu baš ovdje žutim slovima da je to sa blagoslovom patrijarha Pavla i Svetog arhijerejskog sinoda. Ono što sam još doživio kao veliki Boži znak je po mom nekom pozitivnom inatu, najpevanija pesma u pravoslavlju je pesma Agni Partene, Čista djevo, koju je napisao Sveti Nektar i Eginski, a monasi iz manastira sa Svete Gore, manastira Simona Petra, rumunskog manastira, oni su napisali muziku. I kod nas se uvek pevalo na grčkom, ta najpevanija pesma u pravoslavlju, s tim što su je valamski monasi preveli na ruski jezik. Ja sam rekao Ivanu i Daši pred kraj i pred završetak ovog albuma, rekao, mi ćemo da prevedemo to na srpski jezik. Kaže meni, Ivan, ti si lud. Znaš li ti koliko tu vremena treba? Pa mi čitav CD možemo da uradimo dok to prevedemo na srpski jezik. Ja sam rekao, mi ćemo to da uradimo. I u to vreme mogli su ljudi da vide mene, Ivana, ja nosim kasetofon pod miško koji snima prevode, da vidimo da li on to može da peva. Ivan išao sa mnom da vidimo da li to što je prevedeno može da se otpeva. Išli smo kod mnogih prevodilaca i na kraju neki 41. prevod bio kanonski prevod. 41. Otprilike 41. Imam svu tu dokumentaciju kod kuće, vezan za čitav taj album. Ona se nalazi u jednoj ogromnoj kesi. I preveo nam je pojac Nenad Ristović, a za njega smo saznali od profesora doktora Dragana Protuća, protojereja, koji je tad bio rektor bogoslovije Sveti Sava, možda još uvek, ja to ne znam, jedan izvanredan čovjek, i on je meni rekao, ići ćete vi kod Nenada Ristovića, on će to vama prevesti. Sad šta se dešava? Odlazimo mi tamo, on je nama napravio prevod, Ivan, vidimo mi to sve može da se peva, Ivan to otpeva kao
naravno veliki pevač. Ovaj, vidimo da to sve funkcioniše. Ja presrećan, onaj kasetofon veliki pod miškom, jer nisam imao na čemu drugom da snimam, sve ono kasete bile. Da, da. Silazimo, kad on viče za nama niz stepenice, vratite se, pogrešio sam. Ja rekao, ako je sad pogrešio, a to ne može u slogovima da se umetne u pesmu, nadrljali smo. Sad opet traži novo. Međutim, on kaže, pogrešio sam, preveo sam Mario večna djevo, a ne može Mario večna djevo jer večan je samo Bog, nego Mario uvek djevo. Rekao, dvosložno je, može da prođe, ja ga lepo izljubim. I, ovaj, i tako smo krenuli u snimanje Čista djevo. Znači, najpevanija pesma u pravoslavlju. Šta se dešava? Snimamo u studiju 13 Radio Beograda. Ispred studija otpevamo nas petorica to tako da ljudi koji prođu, toliko im se svidi, novinari koji idu na emisiju, ostanu, maltene ne idu na emisiju i pokazuju kako su im se dlake na rukama podigle. Šta se dešava? Uđemo u studiju, ne možemo da snimimo. Dobijemo intonaciju, peva se bez muzike, jer tako je po kanonu. Pošto pesma traje 5 minuta, ti znaš sam to, padne se za tercu, znači uđe se u falš, padne se nekoliko tonova. Pokušavali mi jedno 4,5 sata to da otpevamo, nismo uspeli, ja njima kažem da oni izađu iz studija. Izađu oni iz studija, a ja sam nosio gorki list, nešto malo bilo u flaši, jer kad popijete pola čaše gorkog lista, on je jako dobar za pevanje, otvori grlo, ali ne smete više zato što vam onda spali grlo, da tako kažem. Izađu oni iz studija, ja uđem u sobu za bubnjara, pomolim se i kažem, gospode dragi, jedino ti možeš da učiniš da mi sad ovo snimimo. Ako mi sad ovo snimimo, gospode, ako ne snimimo, gospode dragi, ja njih nikad neću moći da ubedim da mi ovo snimimo. Prekrstim se, izađem, dan svakom po pola, nisu oni videli ništa šta sam uradio. Čak nije vidio ni producent Žare Vukašinović koji je snimao po manastirima, nema u kom manastiru, nije snimao izvanredan ni snimatelj i producent. Izađem, dan svakom pola čaše toga, popijem, rekao, ajmo sad u studiju. Uđemo mi i šta? Snimimo. Kako to 4,5 sata nije moglo, a posle molitve odjednom smo snimili i nismo pali ni za pola tona. I ljudi koji su sad u grupi, a koji tad nisu učestvovali u snimanju, Žak koji je nekad bio prva harmonika Jugoslavije, a inače bubnjar, inače izuzetno muzički obrazovan i talentovan čovjek, kaže, pa kako, kad krenemo da pevamo nas šestorica sad, pa kako ste ovo snimili da niste pali? E, rekao, tako smo snimili. Znači, to je ono kad se Bog javi, pa to shvatite ili ne shvatite. I ono što je jako interesantno, ali ne bi sada mnogo dužim ako ovaj je segment nije predviđen da bude toliko dugačak, ono zbog čega mi je jako drago, ima tu još priča i Božjih znakova, ovaj, je što sam, ja sam prvi na naše koncerte uveo tekstove Svetog Vladike Nikolaja Velimirovića. Recimo, naš život je nepoznati, naša smrt je nepoznata, Bog je jedina svetlost oba, naše telo je lomljivo, naša duša je lomljiva, Bog je jedina snaga oba, naš rad je prašina, naše nade su prašina, Bog samo čini oba trajnim, Bog nas okružuje sa tri strane, ostaje za nas u prošlosti, sa nama i u sadašnjosti i očekuje nas u budućnosti. I pošto ja pričam kao tenora, pevam najdublje tonove, onda sam mislio da ja to izgovorim u studiju. Onda kažem sebi, ne, to ne bi bilo dobro, ja zovem sada, nažalost, pokojnog Lazovića, našeg glumca, divnog, Danila Lazovića, da on to izgovori. A on je bio jako posvećen pravoslavlju i kada smo došli u studio, kada sam ga dovezao, on meni kaže, aj ti meni izgovori šta ja treba to. Ja sam sve to napisao. Ima sad to i njegove reckice gde on stavlja kako to glumci sebi prave, da znaju kako šta treba da akcentuju. Ja njemu ispričam tri puta, pa onda on pročita tri puta, pa onda obeleži i kaže sad ti izađi. Sad opet Božji znak kreće. Uđe on u sobu za bubnjara, ovaj samo uključi 100 veliki mikser, 100 u studiju, nije ga ni namesti uopšte. I on čovjek to izgovori, a snimatelj se izgubio i kaže, pa šta je ovo? Pa šta je ovo Žare? Šta je ovo? Kakav je ovo ton? Pa ja njemu ništa nisam dao, nisam mu dao nikakav reverb ili da naša publika shvati neke druge slična pomagala koja studio omogućuje, a ovo ovako zvuči, pa kako ovo ovako zvuči? Ja kažem, da jaco, snimatelju, pusti tvoju tehniku, ovo ne snimaš ti, ovo Bog kroz njega snima. I to je tako, i to smo obeležili kao uvodno i završno slovo, to govori pokojni Danilo Lazović, to je ostalo za sva vremena, to je neka naša lična istorija. To je još jedan Božji znak da tehnika je mnogo manja od Božje promisli, od Božje volje, da tako kažem. Sljedeći Božji znak
koji sam doživao između mnogih, samo neke ću, kada smo Slavko Aničić je koji nam je pomagao i koji je završio bogosloviju, sin čuvenog sveštenika Žarka Aničića, nažalost on je pokojni, Žarko, oca Žarko, kada smo došli sa blagoslovom patrijarha Pavla u manastir Vavedenja, Presvete Bogorodice na Topčiderskoj zvezdi, a prva pesma koju smo snimili je molitva Presvetoj Bogorodici. I u toj, kroz tu molitvu izgovaruje očenaš pokojni oca Žarko Aničić, otac Slavka Aničića. Mi kucamo na manastirska vrata, otvara nam monahinja, a ono čujete iz kapele koje u manastiru nisu bili u crkvi Svetog Nikole jer je hladno, bilo je zimsko vreme. Mi dolazimo da dogovorimo, to snimljeno za televiziju. Onda se čujete molitva Presvete Bogorodice, spasi nas. Njemu kreću suze, meni kreću suze i on kaže, blagoslovite majko, možemo li da razgovaramo sa igumanijom? Ona kaže, sad ću. I zatvori vrata, ode, mi smo čekali ispred vrata. On kaže meni, vidiš moj Lazare, Bogu se nešto i nije spavalo noćas, pa nas je udostojio ove milosti. Jer je to čist Boži znak. Došla je igumanija, prihvatila blagoslov patrijarha Pavla, snimili smo po to poslu crkvi Svetog Nikole tri pesme i družili smo se sa monahinjama, primili su nas trpezariju, dali nam čaj. Da. A najlepši Boži znak koji sam doživio je ta prozorljivost monaha je izvanredna. Bilo je nas otprilike 40-ak na tom snimanju, nas petorica izvođača, braća Slavko i Jovan Aničić, Ivan Daša i ja. I otprilike jedno 30-ak ljudi još u ekipi. Bilo je hladno. Nas pozove egumanija u manastirsku trpezariju i sednemo ovako za sto u slovo pa. Sad nas jedno 30-ak je selo tu. Velika trpezarija. I kaže, monahinja jedna, kaže, ko će kafu, ko će čaj. I sad smo mi svi rekli ko će šta. I ona dolazi sa ogromnim poslužavnikom, spušta ga na sto, gde je recimo jedno 10 kafa i 10 čajeva za početak, uzima kafu i stavlja pred mene. I kaže, svima, ja se izvinjam svima, ja ću poslužiti po starini. I sad jedan gospodin kaže, pa ja sam stari, ovaj drugi kaže, ja sam stari, a ona kaže, nisam mislila na godine, već na onoga kome je najviše stalo do ovoga. Hajte vi sada, dobar dan. Halo, dobar dan. Poštovanje. Zovem iz srpskog Sarajeva. Dobar dan i poštovanje. Vašeg gosta. Srba i srpskom narodu je potrebna duhovna obnova i duhovni rat, maltene duhovni rat. Srbi su u 20. vijeku imali dvije velike ljubavi. Tita i Jugoslavi. Nijedan narod na ovom svijetu se nije odrekao svoga pisma, svoje ćirilice kao što je srpski narod. Ćirilica je duhovna vertikala srpskog naroda, to je lična karta srpskog naroda. Slažemo se potpuno, gospodine. Hvala vam i živi bili. Hvala vama što ste nas pozvali u svakom slučaju. Hvala i vama. Pa kažu za ćirilicu da je to u suštini naslednik Srbice koje je najstarije pismo. To smo pričali još u ranijoj emisiji. Posebno želim se zahvaliti gospodinu iz Srpskog Sarajeva. Dosta dugo čekao na ovo uključenje. Ne. Ja nisam smeo ni želeo da prekine ovu divnu priču naša. Ja te molim da me slobodno prekineš jer ja gubim osjećaj za vreme i ne znam koliko je priča interesantna. A ovdje je sada vreme jedna irelevantna kategorija. Vreme je vreme, vreme je nekada brzo, nekada je sporo, ovo je vreme bilo baš kako treba da ispričaš ovu priču i naravno da ovdje ne postoji ni tačka, ni zapeta, ni crtica, ni bilo kakvi interpunkcija, nego si nekako to sve ispričao jednim, izašla je ta priča kao iz tebe, mislim kao da je to moralo danas da se dogodi. Hvala ti na tome. Da, nema na čemu. Kad prođete elementarno kroz ozbiljnu duhovnu priču i krenete. Meni Ivan pitao stalno, ja kad sam nagovorio Ivana i Dašu da uradimo reku pravoslavlja, Ivan me stalno pitao, otkud ti to znaš? Otkud ti to znaš? Kako ti to znaš? A ja to ne znam. Ja se bavio i operom i bavio se etnom kad je pevanje u pitanju. Ja kažem, znaš šta Ivane, ja ne znam ni sam kako znam. Ja sam se ovo upustio sa 10% znanja. Međutim, tu sam isto doživio Božje znake. Bog uvek nagradi poštenu nameru i upornost. To sam utvrdio. Jer sam krenuo sa 10% znanja u ovaj projekat, na kraju sam došao do dovoljno potrebnog znanja da se on uradi.
ajde, možda pretenciozno nazvati ga projektom, ali jeste, ovo je moj životni projekat. Ja sam počeo da pišem pripovetke, neke sam napisao, počeo sam knjigu da pišem i tako dalje, ali ovo mi je najlepša knjiga koju sam napisao, jer znate, posle ovog albuma svaka ćelija je u meni pevala. I svaka ćelija u meni i sad peva. Jer nije džabe sve ono što sam se trudio da steknem u životu. Kaže, nije važno biti ni učen, ni obrazovan, najvažnije biti prosvećen. E ta neka prosvećenost koja bi u suštini trebala da bude neka osnovna mudrost, osnova mudrosti je se meni ovaplotila kroz u meni ovaplotila kroz ovaj album. Tako da sam, recimo, došao u poziciju da sam napišem nešto što su mi ljudi baš iz pravoslavlja, sveštenici, rekli da im to zvuči zaista izvanredno. Recimo, radeći na ovom albumu, u meni se rodio eto nekih par sentenci koje ću sada da kažem. Bog prebiva u nama i čuvajući ga u sebi, mi smo u njemu kao delić mozaika koji odslikava njegovo biće i suštinu. Ljubav spaja deliće mozaika i tvori sliku koja je i slovo i reč i pesma i put ka spasenju i jedinke i naroda. Bože, daj da naša pesma bude kap sa izvora tvoje mudrosti, da ova naša reka pravoslavlja bar malo utoli duhovnu žeđ i pravoslavnim hrišćanima i inima, jer volimo mi i druge. Neko nam se sada javlja. Halo, da vas čujemo. Dobar dan. Dobar dan. Žao mi je što prekidam ovako divno, ali da vas pozdravim. Želim iz Malotornika zovem. Sinoć na RTS, ono je bilo stvarno strašno, nisam mogla ne slušati ministra. Odvraćanje od veronauke, dete, evo sad mi unuka krenula u školu i reka se moj slučajno da ne ideš na veronauku. Reka, baba štopa, ja zovem. I treba decu učiti našu. Svu decu, ne pute svako svoje veri. A evo da vam kažem šta se desilo na Bogojave, u Malom Zvorniku, kad je bilo privanje. Sveštenik ušao u spačionicu i javno je rekao ko će da pobiti. Moj sin pliva već godinama, rekao je nikad više. Nikad više. Oni su znači odredili taj će da pobedi i oni pitao što tako, a ne će još tako. Ko će da se ti buniti svake godine pobeđuje, to je odbijanje omladinja, srce, to je sramota, sramota. Jedna. A za legende veliko, da prošli put kad su bili, ja sam se uključila i pevali su mi na ulice, nisam se javila u program, ali sam i pratila na, sa uživanjem. Veliki pozdrav i Ivana Vozića, naše komšiju, tako, pozdrav, prijatno. Hvala gospođo, prijatno, sve najbolje. Evo, ja moram da kažem, želim u stvari da kažem, 27. na Svetog Savu smo bili u Bijelom polju, u organizaciji predsjednika crkvene opštine, prvenstveno vladike Joanikija sa njegovim blagoslovom, a čitavom organizacijom je rukovodio gospodin Ranko Damjanović, kog ovom prilikom pozdravljam. Mi smo svirali na toj Svetosavskoj akademiji, to je zaista bilo fantastično u Bijelom polju. A evo, u subotu smo u organizaciji Svetosavske omladine Bratunca, isto vezano za Svetog Savu, ali je sad subota 30. to je sutra. Sviramo u Bratuncu u hali i dobro su došli svi ljudi dobre volje, da tako kažem, na taj koncert i radujemo se tom koncertu jer smo prvi put u Bratuncu u ovoliko dugoj karijeri. Posebno, draga meni, pesma koja se zove Uspomene, draga režio, malo legendi sada, mislim da je krajnje vreme. Bagi daj svetlo! Još ovom ulicom više neću da prolazim ni u sumrake više neću da dolazim samo će Hey!
vječne svetiljke, kao žar na cigaretama, u roju pakulja, trepere koće da se ugase. Ajde sad, ovaj Sava centar. Malo svetovne stvari. Sava centar. Ajmo da, gde će biti sada sve ovo? 20. februara, 55. koncert u Sava centru. 55. jubilarni. 22. godina uzastopno kako održavamo koncerte u centru Sava. I 55, se izvinjam, sve jedna mala računica, to nikad nećemo se izračunati. 3750 plus jedno 200 što stoji, znači oko 4000 ljudi puta 50, to mi je lakše računati, zato ja to znam. 220.000 ljudi. Koliko je to? 220.000 ljudi. 220.000 ljudi koji je sedelo. 22 godine. Jesi srećan? Jesi ponosan? Pa jes, kako da ne. Jer ja sam ljude nagovorio na naš prvi koncert u centru Sava i želeo sam da to bude na Bogojavljanje 95. I bilo na Bogojavljanje 95. Bila čitava sala prodata i sva pomoćna mesta. Ja nisam spavao 13 dana zbog straha na što sam ljude nagovorio, jer nisam znao da li će u sali biti jedan ni jedan ili pola sali. Šta znam, međutim, hvala Bogu u dragom, dan i po pred koncert prodata je bila čitava sala i pomoćna mesta i tako smo se otisnuli. Zato ja kažem plus ovo, jer ima tamo ljudi koje čak i koje stoje, ne znam koliko ti vidiš sa scene, pa, ali ima ljudi koji nekako, nije bitno nikako, nije ni važno kako da su ušli, neka su ušli, dobrodošli su svi verovatno, koji uspiju da se probiju tu, jer atmosfera je zaista veličanstvena i posebna neka atmosfera. Jeste, nas treba vidjeti uživo, ne zato što sad ja hvalim svoju grupu, međutim, svi kažu, zato što studijski mikrofoni na kojima Ivan peva nisu dinamički mikrofoni, nešto, ti to odlično znaš, pošto imaš mnogo iskustva tu. I oni ne mogu da prenesu voluminoznost Ivanovog glasa koju prenosi dinamički mikrofon kada sviramo u živo. I mi, ja mnogo volim kad mi sviramo u živo, jer to je nešto sasvim, vi pesmu ne donosite uvijek na jedan identičan način, naravno, nego energija koju imate u tom trenutku vi je emanirate, da tako kažem, i ljudima saopštavate to. A znači, pored tog 20. februara gde je koncert u Sava centru, ovu koncertnu sezonu otvaramo koncertom u Staroj Pazovi 3. februara, 4. februar je Smederevo, 5. februar je Pančevo, 10. februar je Valjevo, 11. februar je Niš, 18. februar je Lazarevac, znači 20. februar Sava centar, 25. februar Kraljevo, 26. februar Čačak, 28. februar pozorište u Novom Sadu. Zanima to je što se februara tiče.
Posebno me zanima i Republika Srpska. Evo, a što se tiče javljaju... Republike Srpske, trebalo bi da, ja se nadam, da će biti 3. marta u Kozarskoj Dubici, a 4. marta da će biti u hali Boriku u Banja Luci, jer odavno nismo bili u Banja Luci i možda se desi da 5. bude Derventa. Onda 6. malo da se odmorimo, pa 7. Pljevlja, pa 8. Kikinda, pa 9. Zrenjanin, pa da te negdje... 6. da idete u etno selo Stanišići, tamo lepo kod sobu. Borisa, da. Ajte vi sad, dobar dan, izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Čujemo vas jedva. Pa ja ne znam, ja bih htio pitat Lazara, moga brata, kad će jednom da pomenem taj Novi Grad. Ja bih samo da pozdravim Rojara, brat Marinko iz... Brate, brate moj dragi, ja tebe pozdravljam. Gornje Gočeva. Pa ja se nadam, dragi moj brate, to je moj brat od tetke rođene. Jel da? Da. Ja se nadam da ćemo doći uskoro i nadam se da će opštinske vlasti imati razumevanja i za moju veliku želju da mi dođemo u Novi Grad. Mi smo svirali 2 puta u Novom Gradu, međutim to je bilo jako davno. Mislim da je situacija zrela da na trgu u Novom Sadu vezano za neki u Novom Gradu vezano za neki lep datum održimo koncert. Naravno, ja se tome najviše radujem. Kaže Daša, čim uđemo u Bosnu ili Republiku Srpsku, kaže odmah tvoje gde postaje gdje. Ja kažem, znaš šta, pošto su moji rodom sa Kozare, relacija Novi Grad, Prijedor, majka i otac i to je to. Jesam rođen u Beogradu, ali možete budete rođeni u avionu, u čamcu, bilo gde, odande ste, odakle su vam, ili smatrate da su vam koreni. Je tako? Da, a moji su sa Kozareta. Dobro, odakle je žena? Moja žena je iz Zaječara, jugoistočna Srbija. Kaže da je kolevka civilizacije Rtanj, ne znam da znaš to. A moja žena je baš ispod Rtnja i vodio sam je na bračno putovanje. Ljudi vode žene na bračno putovanje, vode ih Palma de Mallorca, ostali. Ja sam moju vodio na Rtanj, 1565 metra nadmorske visine i popela se. Zašto? To je bio osnovni test za nju, ako mi bude teško u životu, da vidim da li će da odustane. Ja nije. 60 metara ispod vrha, pošto sam je vukao, svastika je ostala 300 metara ispod vrha u suzama, psovala me, što mi nikad posle nije takve reči izgovorila i rekla da sam ja budala, a ona pošla u baletankama na planinu, 1565 metara. Moja supruga je 60 metara ispod vrha i ja sam joj rekao, ej, nemoj staći ti srce, ostani ti ovdje, idem ja gore da se popne, jer gore ima jedan mauzolej jednog čovjeka koji je bio vlasnik mrkog rudnika mrkog uglja, u podnožju i on je, Nemac je poreklom čovjek i želio da se tu sahranite. Jedan mauzolej koji je sličan mauzoleju Neznanog junaka, spomenik Neznanog junaka Navali, sličan je. Nisam bio. I ja sam rekao, ajde, penjem se ja gore, a ti ostani tu kao da si se popela. Ona meni kaže, šta? Ja došla do 65, divna se zove moja supruga, kaže, ja došla do 60 metara ispod vrha. Idi ti gore, rastare divlje pse, ako ih ima, izviždi mi, pošto se naravno kad se penjete u planinu ne vidi se, izviždi mi od ozgo da ja mogu da se popnem. I tako je i bilo. Popili smo se, međutim, fotoaparat bio kod Pašenoga. Koji je tešio uplakanu svastiku 300 metara ispod uzrta, koju je budalu poslušala da ide sa njom uzrtanj. Jel nisi popila Svaja? Svaja se nije popila, ali najviše je pričala o tom penjanju na Rtanj. Jel jeste? Kao da se popila? Kao da se popila. Paša je posle prošao sa fotoaparatom i on sam sebe slikao, a mi nemamo slike, eto, jedino morate da mi verujete na reč. Veruj, ja sam verujući. I tako da, žene mi iz jugoistočne Srbije i kažu da je tamo kolevka civilizacije. Jel se osjeti ta neka energija na Rtnju? Pa možda mene... Možda pitan gluposti. Meni je jako drago što kažu da je civilizacija počela 500 km po nekim teorijama, da je počela civilizacija na zemlji, 500 km oko planine Rtanj, da su neka eterična bića i sažeđa Siriusa i Andromede posjetila planetu Zemlju i da je Rtanj veštačkog poregla i tako, ne bi dalje o tome. Ja dokad su Sirius i Andromeda, ja mislim da sam više vučem na medu. Ali ta jugoistočna Srbija mi je dosta dobro dala u životu i sunce dolazi sa istoka, pa tako da dobro je. Da li imamo nekog pored telefona? Nemamo. Ako nemamo nekog pored telefona, ja ovdje imam još jednu malu pesmicu koju nikako ne bih htio da preskočimo, pa makar pola. Ja je mnogo volim. Sat otkucava, ljudi moji, kažu legende, Daša uvijek tužan, pravi dobre pesme, ali ne znam šta mu se ovdje dogodilo, nije bio tužan, no da je dobra pesma i to nije spora pesma. Hajde malo da uživamo u ovome, vraćamo se da ovaj deo razgovora, a već sljedeće druženje imamo i znamo kako će napravili da bude. Najavit ćemo specijalno druženje, čućete kako, ali sat otkucava pa makar do
prvog intermeca. Šta to beše? Sad odkucava. Nekad poželim da s tobom život podelim, a te samo još od sebe više udaljim. Nova godina, ponoć je sad odkucava. Tražim pogledom da li si me primetila. Sklopila, oči si zatvorila, da mi je bar na tren, da prođem tvoj mislima. Kao prah poleta, kad skine kiša prolećna, noća sam rešio, da budeš moja pobjeda. Zavod trpi s nebajke, kriju prebade, neka gubiš sve, baš kad želiš najviše. Prošla godina mi nije mnogo donela, sretnju prikrivam šta je ova ponela. I ovaj moj sad se zove Vladimir, ja mu tepam Vlada, Vlada neki put žuri, nekad put kasni Vlada, ovaj Vlada. I, ali sad nekako Vlada kaže, Nešo, imate još minut, minut i po, za, imate, gospodine Lazare, imate završenje. Znaš za vreme druga Tita, kad je čovjek seo u kafanu, napio se i počeo da viče, dole Vlada, dole Vlada, uleti milicija. Tamo da ga hapsi, on kaže, dole Vlada, dole i Vladin brat, duguju mi pare. Šta će? Spaso se, spaso sam se. Samo, pošto me on uveo u pravoslavlje i pošto se to nalazi na ovom albumu Naša reka pravoslavlja kao odjavno slovo, to je uvodno i završno slovo, da kažem baš te sentence Svetog Vladike Nikola Velimirovića, može? Naravno. Gospode, pomiluj one koji su na vlasti, tri puti se moli, jer su u opasnosti da postanu nasilnici. Gospode, pomiluj one koji su u bogatstvu, tri puti se molim, jer su u opasnosti da postanu raskalašni. Gospode, pomiluj siromahe, tri puti se molim, jer su u opasnosti da padnu u očajanje. Gospode, pomiluj one koji su sa svetskim znanjem, tri puti se molim, jer su u opasnosti da sebe obogotvore, a tebe zaborave. Lazo, hvala puno. Hvala. Idemo mi na vesti, a upravo ja mislim da se u ovom trenutku meni javlja gospodin otac Arsenije. Halo? Evo, samo trenutak, oče. Nećete se ljutiti da vas pustim na loudspeaker? Možemo li da vas čujemo svi? Evo, samo sam teo kod mene ovde u gostima u ovoj emisiji Uz jutarnju kafu Lazar Marin iz grupe Legendi. Pominjali smo vas, imamo veliku želju da sljedeće naše druženje bude nas trojica. Vi, Lazar i ja. Jel do... ja gospodina Lazara ne poznajem lično, ali znam naravno ko je ko ne zna. A kada, kada bi to trebalo? Čim vi budete mogli, mi ćemo se prilagoditi vama. Molim? Čim vi budete došli u Beograd? Pa znaš kako, evo ja se nalazim momentalno u Minhenu i sutra se vraćam u Beogradu i bit ću u Beogradu jedna tri dana. Pa znači računaj, od 30. do tamo 2. 3. To sad ako govor, ako ne može onda, evo da sad kasnije kad ću dolaziti u Beogradu za 7 dana. Dogovorit ćemo se, hvala puno na ome. Prijatno i pozdrav veliki od nas iz studija, ovo je išlo direktno u program. Važi, hvala puno, čao, čao, prijatno. I to je život. I to je život. Poželili smo da se čuje, evo, to da. Tako ide.
Hvala što je. Hvala te. Idu vesti.